Кристијано Роналдо, звезду тима Португала, зауставио службеник обезбеђења ради провери идентитета пред утакмицу против Мађарске на Euro 2020. Predstavnik obezbeđenja na Puškaš areni u Budimpešti zatražio od jedne od nepoznatih i neprepoznatljivih svetskih sportskih zvezda da vidi akreditiv turnira dok je išao ga slačionici Portugala. On je pažljivo proverio obe strane legitimacije, zatim pustio Ronalda da nastavi svojim putem.